Dobrodošli na još jedno Tilde predavanje backenda. Danas, evo nas opet na Twitchu i naravno bit će nas na YouTubeu. I danas smo rešili da se malo pozabavimo malo nekim pretragama po našem blogu što smo do sada radili i implementirat ćemo neku sitnicu koja će biti potrebna dalje za frontend. To je čisto molba od naših kolega. Tako da danas ćemo odraditi pretragu našeg bloga po naslovu. Ono kako ćemo danas odraditi tu pretragu nije možda najbolje rešenje, ali zašto sam odabrao ovakvo rešenje, to je razlog zato što sam hteo da vam pokažem ne toliko samu pretragu bloga, koju smo već videli sličnu stvar kada smo radili izlistaj mi blogove po useru. Više sam hteo da vam pokažem malo, da pogledamo kako je to Freenity neke stvari implementirao, pa kako mi možemo da se nadovežemo i da dopunimo stvari koje nam Freenity nudi. Zato što jeste Freenity framework koji nam nudi osnovu, ali nekad ćemo morati, u zavisnosti od aplikacije koju pravimo, nekad ćemo morati da, jel te, se nadovežemo, da nadogradimo na sam Freenity. I u ovom slučaju će to biti neka šema koju ćemo mi odraditi, vidjet ćete već. I to je razlog zašto danas ovako, ko što ćete vidjeti, implementiramo taj blog. Tako da, da, mislim, to je otprilike to. Za početak ćemo dodati samo URL za sliku u naš blog, da bi kolege iz frontenda mogli da odrade. Tako da, kao i uvek, ja sam u korenu našeg projekta. I odatle ćemo se, naravno, otići u moj blog. Samo ja da vidim. Jesmo na masteru smo. Ući ćemo u Models i BlogPy. Evo, to je naš model našeg bloga trenutno. I sve što ćemo da uradimo ovdje je da dodamo još, jedno polje koje će nazovemo image, koje će isto da bude text field. To smo već pokazali kako se dodaju stvari u modele, napravit ćemo imigraciju i sve, proći ćemo kroz to da vidite ponovo. Ali tu nije, to smo do sad već prošli i to bi trebalo da je već sve poznato. Tako da sada dodali smo text field. Sačuvao sam file i sada mogu da kažem source virtualenvs moj blog backend, tako dalje i tako dalje. Activate, kod mene je ovdje fish, kod vas je samo activate ako koristite bash. Ja koristim fish shell, tako da smo aktivirali. Aktivirali smo virtual environment i ono što ću ja sada da uradim je da uđem u migracije i da obrišem ovu 002 blog. Zašto ne moram, mogu napravim treću migraciju, ali dodajemo samo image što mi nekako spada u ovu migraciju BlogPy, pa sve jedno je prišao. I naravno obrisat ću bazu pošto se ne poklapa sa našim modelom koji ćemo imati. I kada ukucam flask, naravno da bi flask radio, moramo da smo u korenu našeg projekta i sada ćemo reći flask migration list i nemamo nijednu migraciju, imamo zapravo onu inicijalnu, ali je ne prikazuje i reći ćemo flask migration create blog, on će kreirati 002 blog i flask migration run. To je to. To je to, dodali smo još dodatno polje u našu bazu, to jest u naš model bloga. I sad, ako ja ću sada se vratim u naš source code, ako sada razmislite, mi sada imamo to polje, još jednu kolonu u našoj tabeli blogova, to jest tabeli u bazi koja predstavlja blog. Postupak bez brisanja migracije i baze
možda u nekom trenutku, za sada je ovako lako da ne razmišljamo zbog toga sada, samo obrišemo sve i odradimo, a možda i jednom trenutku odradimo bez brisanja migracije i baze. Ima načina da se izedituje u zavisnosti šta menjaš. Ako menjaš jako puno stvari u bazi, nekad ćeš morati da počneš od nove baze, zato što će da imaš koliziju. Da nije, sada kad smo dodali polje, pa dobro, mogli smo napravimo novu i nismo ništa puno promenili. Ali da smo sad menjali neka polja i da smo editovali ne znam ni ja šta, onda bi sve jedno morali da krenemo od nekog nultog starta, zato što ne možemo da već bazu sa nekim podacima i da menjamo sad to svašta, tu bi nastao haos verovatno. Tako da bez razmišljanja obrišemo sve i ovako smo u jako ranoj fazi developmenta gdje ni ne znamo kako će nam izgledati konačna baza. Iako, po mom mišljenju, ja mislim da svaki projekat treba krenuti od baze, planirati bazu i kada osmislite strukturu baze, onda vidjeti kako dalje, pošto je to nekako, nazovimo, kičma našeg projekta. Ok, da se vratimo ovdje na source code. Sad razmislite, mi smo sad dodali polje u bazu. Dodali polje u bazu. I sada to polje, pa moramo nekako da znamo i kako da komuniciramo s njim, tako da mi ćemo naravno otići u shemu i iz sheme ćemo u shemu blog ćemo dodati isto polje image. A ovdje nećemo staviti da je polje tekst, nego ćemo staviti da je polje, samo sekund, stavit ćemo da je polje fields.url. To je još jedno od polja koje nudi Marshmallow. Tehnički, URL polje je isto string polje, isto tekstualno polje, samo što Marshmallow traži provjeru da počinje sa, ja mislim da je HTTPS, HTTP, FTP i ne znam šta je četvrto. Ima na njihovoj dokumentaciji na sajtu, možete pogledati tačno malo detaljnije. Ali u principu to je isto jedan tekst string, ništa više. I ajdemo da mu damo neki opis. I opis je prosto jednostavno. I to je to. Sačuvao sam fajl. Evo, vratim se unutra. Tako da, to je to što se tiče našeg dodavanja imidža. I nemamo šta tu više, to je sada to. Sada kada kreiramo svaki novi blog, morat ćemo da dodamo i image. Evo, imamo. Da, ja mislim da sam na jednom od prvih časova bio pokazao ovaj link, ali evo sada ćemo preći ovdje. Tu su sva moguća polja koja nam Pivi nudi, koja možete da koristite u vašem projektu. Među njima se nalazi i ovaj, tu je negdje URL field, koji trenutno ne mogu da vidim. Ne, izvinjavam se, ovo su Pivi polja, ovo nisu Marshmallow polja, moja greška. Pivi je object-oriented model i o tome smo pričali i o tim poljima sam pričao, samo što u bazi ne smeštamo nikakav URL, nego smeštamo samo string, jedan tekst. Tako da, to su Pivi polja, a kažemo Marshmallow Fields, tu ćemo dobiti, o ovim poljima sam htio da pričam, evo su ovdje, i tu imamo URL polje, kao što sam rekao, samo provjerava koji je
da li je HTTP, HTTPS ili šta već ne. Tako da to je otprilike to. Da se vratimo mi ovdje. I ok, to je bilo samo implementiranje imidža. A sada ćemo preći na naš search koji smo radili. Search, evo na primjer, ja predlažem da krenemo od shame. Zašto? Zato što je to ono što sam hteo, mislim jedna od stvari koje sam hteo danas da vam pokažem. Za početak ćemo otići ovako u VirtualLens, evo ga. VirtualLens, moj blog back, lib, python, site packages, freenit, ili možete otići na freenit dokumentaciju i da pogledate isti source code. Ali čisto ako vam treba nekad u vašem virtual environmentu i možete da vidite sve što vam freenit sadrži i što možete da importujete i tako dalje. I ako pogledamo u schemas, mi imamo našu paging schemu. I evo ga, ova schema nas trenutno zanima. Kao opet napominjem, ovo nije super rješenje za napraviti pretragu vašeg bloga, ali eto, zbog nekih sitnica koje sam htio da prođem smo ga tako odebrali, pa u budućnosti ga možda napravimo da zapravo bude kvalitetno napravljeno, jel te? Ali, imamo našu paging shemu i koja nasleđuje base shemu Freenita. Koga zanima može isto da prokopa da vidi šta ima u base shemi, ali koliko se ja sećam, base shemu ima samo ID i ništa više. Ali sve ostale šeme je nasleđuju. I ima samo page i per page. Znači koliko stranica i koliko, jel te, objekata po stranici. Ono što ćemo mi uraditi, ja ću se vratim u naš projekat. Ono što ćemo mi uraditi, napravit ćemo novu šemu. Search.py. Ove stvari mi ne zanimaju. I tu ćemo krenuti ovako. Importat ćemo sistem, u stvari ne znam da li mi treba. Zapravo mi ne treba, ja mislim. Tako da. From freenit.shemas i paging import. Treba nam samo paging shema. Eto. Treba nam paging shema i naravno, šta sam uradio? Naravno treba nam marshmallow import fields. I treba nam naravno marshmallow polja. I sve što želim da uradim, ako se sećate, vidjet ćete posle kad budemo pisali API. U API-u smo, kada smo slali neke request, imali smo dekorator koji je za dekorator za argumente i dekorator za response. I kada smo radili dobavljanje svih blogova, koristili smo dve različite šeme, pošto jel te šaljamo dve različite vrste podataka. E, sada ćemo imati jako sličnu stvar. Imaćemo dekorator za request koji će biti naša search šema, a za dekorator za response će biti naša blog šema, pošto ćemo opet vraćati neke blogove, jel te? S tim što da bi imali neki parametar po kome tražimo, evo ja sam rešio ovako da bi vam pokazao da napravimo novu search šemu koja će da nasledi paging shemu. Ono što se ovdje dešava je imamo po defaultu u Freenitu paging shemu koju je Freenit kreirao za nas i koju mi importujemo, ali u našem slučaju, sad ne mora to da bude paging shema, ovo je samo primjer, ali bilo šta što postoji core u Freenitu, da je na primjer ovako šema, user shemu, ja mislim da već imate kod u svom, jeste, imate user shemu pa možete direktno da menjate ili šta već, ali zato i stoji tu, zato što često ćete menjati
Mislim često. Češće će se desiti da menjate user i njegove parametre nego ovako nešto. A sam čisto htio da pokažem da je ovo moguće da se uradi. Znači, mi smo nasledili page shemu. Šta znači nasledili smo page shemu? Pa sva polja koja postoje u page shemi, mi smo zapravo pokupili i ona sad postoji u search shemi. I to je cela filozofija. I nama tu treba još jedno polje koje ćemo nazvati search. I to će da bude field string. Šta je to polje? Pa to je samo polje koje želimo da bude taj string po kome ćemo raditi pretragu našeg bloga. I to je to. Ja ću da sačuvam našu šemu i da izađemo dakle. Šta je poenta? Poenta je da smo sačuvali, da smo nasledili paging šemu, napravili našu novu šemu koja sad u teoriji ima onaj page i fields.int i ima per page, ako se dobro sećam, koji je isto ovako. Tako. E, samo što ove stvari nismo ručno pisali, nego smo nasledili paging šemu, tako da to je to. I to je gotova naša šema za našu pretragu bloga. Sada, da vidim samo sekund, dobro. Tu je, nema nikakvih komentara. Da li trenutno imamo nešto, da sada kad smo napravili tu šemu, da li ima nekih pitanja možda ili nešto slično? Ok, onda idemo dalje. Samo sekund. Aha, pita Meka zašto search šema, a ne nova? Ne može da piše na Twitchu, pa je pitao na drugom kanalu. Kako misliš zašto search shema, a ne no? Aha, zašto extend paginga? Bukvalno sam nasledio paging samo da bih pokazao da može da se nasledi paging. Ne zato što je to potrebno, ne zato što je to pametno, nego da pokažem da u nekoj situaciji, ako nekad iz nekog razloga možda zatreba da ta opcija postoji. To je jedina stvar zašto je tako urađeno. Nemam nijedan pametniji razlog zbog toga, osim da pokažem u radionici da možemo da nasledimo. Također, kada nasleđujete, vi možete vašu šemu da nasledite, ne mora to da bude Freenitova šema i proces je isti. Ako je u drugom fajlu importujete, nasledite i to je to. Tako da ja mislim da Meko ti je to odgovorilo na pitanje. Ok. To. Odlično. Onda, sada imamo našu šemu. Kao što sam već rekao, šemu za, evo sad ćemo da je pogledamo, šemu za, gde sam ja, zašto sam tu, ne znam, opet sam tu, dobro. I kaže, aha, kad imam puno teksta, da, možda kako bi uradio ovako, možda će bolje da se vidi i možda češće da čistim ekran pa će bolje da se vidi, a eto, znam da smanjim tildim pečat za sljedeći stream. I trudit ću se da ne bude puno teksta. Ili možda mogu i sada, nema ni veze. Smanjit ću ga za sljedeći stream. Ok. Nazad smo u našem projektu i treba da kreiramo
novi API endpoint, jel te? Opet ja sam možda mogao da to implementiram u blog.py, zato što tehnički pretražujemo blogove. Nisam hteo, da bi napravili novi API endpoint koji ćemo nazvati search. Razlog da bi opravo malo ne bazirali se sve na jednom fajlu i tu napravili neki haos. S druge strane, možda u budućnosti nećemo imati samo search našeg bloga, nego možda search svega i svačega. Jedna od ideja mi je bila da u blogu napravimo tagove koji bi opisivali neku temu o čemu blog piše, pa da napravimo i pretragu po tim tagovima. Ali da, to je jedna ideja, možda ćemo raditi i pretragu, ne znam, usera koji imaju dozvole da pišu blogove ili čega god. Mislim, trenutno nemamo puno opcija zato što imamo samo blog u projektu, ali razlog zašto pravim novi search, zato što ne mora u budućnosti biti samo pretraga blogova. Tako da idemo na naš novi API. Ja sad ovdje kažem vim search.py, držimo se našeg standardnog, to hoću da uradim, držimo se standardnog. E sad, pošto mene jako mrzit da kucam, ja ću da kažem ovako, ne to, pošto sada imamo, da je radim. Ok. Ja čak mislim da sam ovo samo kopirao, da nam ne trebaju sve ove stvari, ali mislim da nam abort sigurno ne treba. Ovo znam da nam treba i page and shema paginate, znam da nam treba page and shema, nam ne treba, na primjer, zato što smo je naslijedili. Method view će nam trebati. Mislim da JWT nismo implementirali ovdje, jer svi mogu da, mislim, za ovaj endpoint nam neće trebati, zato što će svi moći da pretražuju blogove. I request ne znam da li nam treba, mislim da čak i ne, ne sjećam se, ali dobro. I evo još jedna stvar koju ćemo da kopiramo ovdje, importovat ćemo blog shemu i blog pageout shemu. Ja mislim da nam ovdje treba samo blog pageout shema zapravo. Sad malo i ja čistim kod koji sam pisao ranije, zato što sam samo kopirao i video da radi, jel te? Evo ovdje from shema search importujemo našu search shemu koju smo malo pre napravili. I naravno importujemo blog usera pošto nam to treba, koristimo standardnu logiku kao i do sada. I pošto imamo novi endpoint, imat ćemo i novi root, to je novi blueprint koji će da bude search, jel te? I pošto imamo sada novu klasu i sve, napravit ćemo novu putanju i tako dalje. Evo ja ću ovako da kopiram sve da ne bi išao jedno po jedno, pa ćemo da idemo da vidimo šta se tu zapravo desilo. Ok, blueprint, root, to smo već pričali o tome, samo putanja našeg API endpointa. Imamo novu klasu, search API, i koristi method view, ok. To je, opet nešto piše. Aha, hvala Meko. Ok, imamo naš search API klasu, i evo ga. Imamo za naš get, imamo blueprint arguments. Naši argumenti su search shema, to jest po toj shemi ćemo gledati argumente, nalazi se u headeru. I za response vraćamo blog pageout shema, zato što vraćamo neke blogove, jel te? Imamo funkciju get, koja uzima self, uzima headers. Ovdje, kada smo pre radili, je pisalo paginate ili kako već. Ja sam ga sad nazvao header zato što tehnički nemamo samo paginaciju, nego vučemo i taj
tu taj search parametar, pa je zato nešto drugo, čisto da ne bi bilo zabune, inače može da se zove kako god. I ovo, eto, search blog by title, dobro. Opis, mislio sam da sam zapravo ostavio staro, da je bio copy-paste. I imamo ovako. E, ovo je sad glavna stvar našeg gap end pointa. A to je kako smo mi sad pretražili to po našem naslovu. I imamo naravno neki search param, to hoćemo iz headera da dobavimo iz tog polja search sve što se nalazi tamo. Ako ga nema, to je prazan string i to je naš parametar šta se tu nalazi, po kom parametru tražimo. I imamo naš query koji kaže želim da odaberem blog gdje je blog published, naravno želimo sve javne blogove, to smo već vidjeli. I sljedeća stvar koju radimo je ovako. U SQL-u imate, kada pretražujete nešto, nek stvari, ali niste sigurni baš koji je to naziv ili imate samo parcijalni naziv neke kolone. Koliko se ja sećam, u SQL-u je like, baš se like piše kao tražim nešto, where blog.title, like, i onda se koriste, napiše kako to otprilike izgleda. Postoje valjda za bilo koji karakter ili tako nešto. E, ono što, kao što vidite, ja se ne sjećam kako ide tačno taj SQL query, ali ono što nam zapravo Pivi omogućava je da pogledam. Aha, logo zaklanje kod. Dobro, izvinjavam se. Sad ćemo to srediti. Da, morat ću da za sljedeći put. Ovdje se dobro vidi. Morat ću sljedeći put da smanjim logo. Eto, to je. Lijepo je znati, ja nisam ni znao kako se vidi, meni se samo svidjelo. Da se vratim gdje sam bio. S obzirom da koristimo Pivi ima jako lijepu stvar koja se zove contains. I ono sve što radi je, ja želim da se moj string ili moj, ja mislim da radi sa stringovima, ne znam, iskreno ne znam da li radi sa integerima ili nešto slično, ali ja želim da moj title u ovom slučaju sadrži pa ovaj string koji smo dobavili od našeg korisnika. I on će nam vratiti sve blogove koji su publishovani i koji sadrže naš string koji smo tražili. I naravno, eto, ja sam rešio zato što mi sviđa da ih sortiram po autoru, mogao sam, nisam morao, potpuno nebitno. I imamo naravno standardan return, vrati mi query, u stvari paginate je funkcija freenita koja zapravo uradi našu paginaciju po onim parametrima koje smo mu poslali. I ona isto ovako ima defaultno 0 i 10 i ona uradi paginaciju i vrati nam zapravo naše blogove. Tako da to je naša funkcija trenutno. Pre nego što testiramo i pre nego što idemo dalje, da li ima možda nekih pitanja, a ja želim da nađem na netu da vam pokažem kako to otprilike možete da vidite, šta sve tu može. E, da, to je ovaj sajt, dobro. Ima, izvolite, Šima. Get. Da, jasno mi je šta pitaš.
Ovaj metod get potiče iz marshmallow, ako se ne varam. Ja sam ga izvukao. Jo, jeste. Da, jeste. Hvala Meko, da. Ja sam ga izvukao sinoć, jeste. Poenta je što headers, ako čak mogu i da pokažem ovako. Nećemo dobiti ništa, ali eto, neka stoji taj print, pa ćemo, nećemo dobiti ništa bitno, ali neka stoji taj print kad budemo pokrenuli kod, vidjet ćeš. Šta je poenta? Poenta je da je headers, u ovom slučaju, dictionary, i svaki dictionary u Pythonu ima metod get, gdje dobavimo vrednost u njegovom polju search. To je cijela ideja. Da. Da, ja sam to sinoć napisao i bez razmišljanja. Ok, evo, to ili imamo, evo, zapamti samo da smo namestili ovaj print pa vidjet ćeš da je dictionary i zašto ima get. Ok, pre nego što testiramo kod, ja želim da pokažem ovu stvar. Ovo je, naravno, dokumentacija Pivija, pošto sa njim i radimo. I imamo ove query operatore. I to je ono što, šta sve tu možete da radite kada pravite neki query u Piviju i kada dobavljate nešto iz baze. Naravno, imate neke jednakosti, veće, manje ili tako dalje. I x like y, evo ga, to je samo što su u ovom slučaju, ne znam sa kojim vrednostima ovo radi. Ono što je interesantnije i, mislim, čitljivije je ovo. Imate start suite kada želite da nešto ima neki prefiks, kada želite ima nešto sufiks, da sadrži vrednost između neka dva broja. Možete koristiti i regular expression i or ili šta god. I imamo, tu je negde, evo ga, contains wildcard for each substring. To je ovo što smo mi koristili i onda možete da scrollujete dole da vidite par primjera, da vidite kako se to koristi. Ja sam, eto, odabrao jedan od ovih metoda, ali šta je poenta? Pogledate čisto u nekoj situaciji, će i nama možda radionica i kad vi budete radili će vam možda zatrebati nešto od ovih SQL operatora, to jest nešto od ovih PIVI operatora, pa možete čisto pogledati da bar znate da postoje, ne morate znati svaki kako radi, dođete, vidite dokumentaciju i ajmo. Zato je dokumentacija i tu. Ok. Da se vratimo ovako na kodić. Ne znam šta sam ovdje iskucao. Ovdje ćemo da izađemo i da se vratimo ovako. Stvari, da, bin, nećemo prvo devel, prvo bin init. I kažemo bin devel. On je tu nešto svašta otvorio, evo, otvorimo i prebacimo view. Zašto mi je view čudan? Aha, uzeo je pogrešan browser, dobro. Daj mi ovaj browser, tako, dobro, OBS se pobrljava. Dobro. Znači, to je naš standardan swagger. Jedna stvar koju sam zaboravio potpuno da uradim. Evo, sad sam se setio. Kao što vidite, u našem swaggeru mi nemamo naš API endpoint. Tako je, vratit ćemo se nazad. Prekinut ćemo server. I, evo, da li neko zna, Meko, ne računaš se, zašto nam se nije pojavio API endpoint u swaggeru? S obzirom, ovo smo već pomenuli, ali davno, pa eto, možda se neko seti.
Ok, ako se sećate, kad smo pisali blog, morali smo u initpy da registrujemo naš API endpoint. I to sad isto radimo, pošto imamo novi API endpoint. To sad isto radimo i sa srčom. Ja mislim da se dobro napisao. E, to upišemo, sačuvamo. Jeste, to je, tako je šima. Šta sam uradio, sad sam malo pratičao preko ovoga. Importovao naš blueprint i ubacio ga samo u register endpoints. I to je to. I sad mislim da možemo ponovo da pokrenemo blog. Ono što ću ja da uradim, za slučaj da treba opet nešto da editujemo, ja ću da pokrenem blog u drugom terminalu. Da pokrenem server u drugom terminalu, čisto ne bi stalno ubijao, palio, gazio. To ne vidite trenutno na ekranu, ali isto bin init, bin devel. Nešto sam zafrkao. Ne znam šta. Ok, pobrisao sam razne gluposti koje je sasvim slučajno. Ajmo ovako. Pošto me mrzi git checkout master api initpy, ne znam i kako sam tu uspio da obrišem, ali dobro, ne. Ja, pogrešan init. Ne. Ajmo ponovno. Kopiramo. Srč, vidim ja nešto mi je čudno formatirano, srč, ne to, srč, tako, i ajde sad da provamo bin init, ok. Nešto sam opet pokvario. Sad ćemo vidimo zašto. Evo da vidimo. Ne devil. Dobro. Rekao mi je zašto. Shema search. Import search shema. From search import blueprint search. Ajmo ovako, moj blog api, blueprint je search, a ako idemo shamas, aha, ok, jasno, sve je jasno, zašto nema, stvari kako nema, da nisam napravio shamu koja se zvala search py, sam ja to napravio u modelu. Nisam. Ok, negde sam napisao search py, a ne znam gde. Moj blog api search py i model shamas, da očigledno je taj fail negde nestao i mislim da mogu i da pretpostavim gde. Zato što sam lesao. Jeste. Ja sam ga upisao na potpuno pogrešnom mestu. Zato što sam vam pokazivao sam vam freeinit source code i ja sam automatski tu napravio search py umjesto u našem projektu, tako da sve što ću da uradim je da ga kopiram odande. Moj blog, shamas, eto. I sada ako pogledamo shamas, tu se nalazi search py kao što treba da se nalazi. To je onaj file što smo mi malo pre napisali, ok. Ok. Napravim gluposti bez razloga.
Evo da vidimo svi da sve radi. Sad već možda, dobro. I devel, u stvari devel ću pokrenuti ovdje gdje vi ne vidite, samo da bi mogli da koristimo taj terminal koji vi vidite. Evo, kad devel se pokrenu, to je bitno. Evo, idemo na browser i ajmo jedan refrešić. Ok, evo nas nazad. I search koji nema ništa. Šta sam sad uradio? Ajde vidimo šta sam sad uradio. Interesantno je kad sam van kamere, ja uradim sve bez problema i sve radi, a kad sam na kameri to ništa ne radi. Da vas vratim ja ovdje. Dajte mi samo sekund. To je okej. Blueprint route, blueprint. Ok. Hajmo još jednom. Mislim da pretpostavljam šta je. A to je from search import blueprint as search crc. Pa da. Ok, imamo search koji dobro. Da, to je to. To je sve ok. I aj ponovo pokrenemo devil. I sada ja ne mogu da dobijem to. Ok. I sada ako uradim ovako nešto. Aha. I kažem ovako. I kažem bin devil. Ok. I ajmo opet swagger reload. Ček da joj spacim na swagger. Ok, ovdje očigledno radi. Ovo je inače grana koju sam sinoć pravio, koja je identična. I ne znam gdje sam napravio sad brljotinu, ali eto, pogledat ću video pa ću vam reći. Mislim, ima više importa, što ne bi trebalo da ima ikakve razlike. I nije meko bila greška, nego se, evo sad ćeš da vidiš. Samo da se vratim na master.
Ok, sad smo na masteru i ponovo pokrenem bin devel. Ako sad bude radilo sa mastera opet, onda se nešto svager pobrljavao. Da, vidiš. Imam endpoint, nemam ništa u njemu. A, izvini. To. da, imam endpoint, nemam ništa u njemu. U svakom slučaju, radi na mojoj grani, a zašto ovdje ne radi, nisam ispratio. Tako da, svejedno, kod koji je sa moje grane će biti na Gitu, ali je identičan, kao što ste vidjeli, sam copy-pastovo. Sa jednog mjesta na druge, tako da ne znam. Ne znam šta se tu desilo, ali daj da se mi vratimo na to kod koji radi. Pa eto, bacit ću pogled na video i vidjet ću šta se tu pokvarilo. Ok. Strašno. Jedna stvar koju hoću sad da vratim je onaj print. Čisto da... navika da otvorim blog. Je da uradimo print headers. Tako. Ok. To je sad restartovalo. Evo, vratimo se na Swagger. Restart. I siđemo dole. Ja mislim da sada trenutno je izlistano sve blogove, pošto smo brisali bazu, nemamo ništa unutra. Tako da ćemo napraviti koji blog. Prvo da se ulogujemo. Admin. To smo sve već prošli. Ulogovali smo se, ajde naprimo par blogova. Create blog post. Try it out. Evo, naslov je prvi blog. Tekst je tekst prvog. Published je true. I sad, ko što vidite, ovdje ima neki string za URL. I eto, otići ćemo na neki image. Evo, odabrali smo image. I ja ne znam da li smijemo da koristimo ovaj image, ali s obzirom da ne je copy image, nego treba mi tekst. Da treba mi URL te slike. I evo, ja ću to da pastujem tako tu. I tekst prvog. Tako da, evo ga. Prvi blog, napravili prvi blog, ajde napravimo odmah drugi blog. Drugi tekst. Drugog. Sve to isto. Ajde napravimo drugi blog. Ne publishovan. Eto. I ovdje će stavimo da je false. Zašto sam ga ovako nazvao, da bi imali istu reč u... istu reč u naslovu dva bloga, čisto da vidimo šta će da nam vrati i šta ne. Ok, sad imamo neke blogove da bi radili sa njima. Izlistamo ih i evo su. Evo su naša tri bloga. Tekst prvog, tekst drugog i gdje nam je treći, nešto nismo... Nešto nismo napravili treći blog. Nisam ni gledao šta se desilo. A da, nije published. Da, okej. Da. Napravili smo ga, ali nije published. Zato ga ne izlistao. Mada list blog post, mislim. Ne, jeste, da, ne izlistao published. Jeste. Ali ako uzmemo by user, onda će da izlista sve, s obzirom da je isti user pravio.
Da. Da, ukupno ih ima tri, evo ga tekst, to jest drugi nepublishovan, drugi blog, zapravo piše drug blog, što je lepo znati s obzirom da ćemo raditi pretragu po naslovu i prvi blog. Ok, sada možemo zapravo da pređemo na našu funkcionalnost. Ove stvari su one defaultne i evo da pretražimo prvi. Pretražimo samo reč prvi i evo dobili smo naš prvi blog. Imamo samo jedan blog zato što samo jedan od blogova ima prvi. Mogli smo pretražimo po kom god parametru smo hteli, ali nekako mi je naslov bio najlogičniji za pretragu. A ako bi uradili ovako, iskreno nisam ni probao, pa ne znam koliko je dobra implementacija. Ali da, okej, radi sa razmakom, to me je zanimalo zašto sam hteo to da testiram. Okej, a sada ako tražimo drug, ja mislim da će opet dati 1, jeste, zašto? Zato što ako se sećate provere, tražili smo i da je blog published. E da, inače, ajdemo ovako. Da se vratim ovde, taman da imam jednu malu promenicu. Čisto da bi pokazali. Uzet ćemo u searchpy i evo stavit ćemo da obrišemo where blog published da bi videli oba bloga. Tako. Znam da se ne vidi trenutno, ali sad se vidi. Čiji samo sam obrisao blog published da bi videli oba bloga i taman da pogledamo ove headere. Sada kad uradimo, tako da da pogledamo onaj print od malo pre. To smo pokrenuli. Evo, vratimo se u Swagger. I tražimo search po parametru drug. Execute. Evo, u ovom slučaju smo dobili dva bloga. Op. Zašto? Sad ne proveramo da li je publishovan ili ne. To ću inače da vratim da proveramo da li je publishovan, ali čisto bi pokazali primer. Tako da smo dobili drug blog i drugi nepublishovan blog. A ono što smo isto hteli da pogledamo, ako se Šimo sećaš onog printa od malo pre, evo, to je order dict, koja ima tri polja, ima page, po defaultu je nula, mada i mi smo, ja mislim, upisali u Swaggeru, sada, ali i po defaultu bi bilo 0 i 10. Ima per page i ima search, tako da ono što smo mi uradili getom, smo mu rekli daj mi vrednost koja ti se nalazi pod ovim poljem, a to je evo, drug. I samim tim dobili smo taj parametar po kome želimo da pretražujemo naše blogove. I onda smo iz baze iskopali i tako dalje. To je to. To je bila ideja da malo pogledamo kako možemo da nasledimo neku šemu, kako možemo da je nadogradimo. I da eto, imali smo još jedan primer sa PVM, šta možemo još sve to da radimo kad dobavljamo stvari iz baze. Mislim, nije loše proći, možda protrčati, ne treba čitati celu dokumentaciju, ali lepo je proći, znati šta sve može. A i meni, tako kad padne nešto na pamet, ja ću da napravim u predavanju. Tako da. To je bilo to za danas, to je bila ideja. Da li pred sam kraj ima nekih pitanja? Ok, onda hvala vam što ste bili i čujemo se i vidimo sledeće nedelje.